U ovoj epizodi ću dati jasne korake za organizaciju bašte svih vas koji još uvek ništa niste posijali, nemate rasadnike, mislite da kasnite i hvata vas panika. Na kraju epizode ćete tačno znati šta je potrebno preduzeti kako biste već preksutra započeli svoju baštu. Kašnjenje je odraz nedostatka organizacije i upravo tu organizaciju ćete dobiti u ovoj epizodi. Uvek kada kasnite sa nečim, vaš početak je setva presade. Presada uvek duže raste, trebaju puno vremena i tek onda ćete se pozabaviti setvom na otvorenom polju, jer na otvorenom polju sejemo kulture za brzi uzgoj. Sasvim je logično da one brzo niču i brzo rastu. Ona presada koju sada možete da postavite jeste upravo ova. Dakle, mi se trenutno bavimo onom epizodom koja se zove setva februarskog rasadnika. Ne kasnite, sve ovo će stići za presadnju na vreme. U sezonu nemojte da ulazite bez vlastite presade. Presada je uglavnom jako skupa, neisplativa. Prema tome, treba vam jako malo vremena da postavite sve neophodne rasadnike. Za početak rasadnike odvajamo na crvenu i plavu zonu. Potrebne su vam samo 3 žardinjere u kojima ću vam organizovati kulture. Žardinjeru napunite čistim supstratem. Dakle, dovoljno je da je čist supstrat koji kupujete u poljoprivrednoj apoteci, zalijete ga i obavite setvu. U jednu žardinjeru stavite paradajz, paprike, patliđan. U pitanju je crvena zona presade, dakle presada koja je osetljiva na minuse. U ove 2 žardinjere ćete rasporediti sve kupusarice, cveklu, blitvu, u drugu žardinjeru celere i praziluk. Oni pripadaju plavoj zoni, dakle oni su otporni na minuse i ove 2 žardinjere kada posejete možete odmah da ostavite napolju, jer napolju će nicati, napolju će rasti, ne postoji više taj ledeni talas koji može da uništi vašu presadu. Prema tome, osnovna obaveza sa ovim rasadnikom, ovom plavom zonom jeste samo da ih posejete, ostavite na sunce, zalivate i biljke će se već pokazati. Ljudi koji kasnije uglavnom imaju problem sa organizacijom. Sada sam vam organizovala rasadnike. Dakle, ovi rasadnici su vaša ušteda novca. Vi ste sa par kesica postavili svoje rasadnike, treba vam najviše nekih sat vremena. Njihova nega jeste zalivanje, briga o crvenoj zoni i vi ste uštedeli novac. Ova presada će vam trebati u bašti kasnije, jer prvo radimo direktnu setvu, a onda ubacujemo presadu. Kada ste posejali rasadnike, sledeći korak jeste da nabavite krompir. Semenski krompir je prisutan u poljoprivrednim apotekama i vrtnim centrima ograničeno. Nakon toga se povlači iz prodaje i zato je bitno da ga nabavite na vreme. Možete ga vrlo brzo naklijati, stavite ga u nekakve kesice. Te kesice pošpricajte vodom, zatvorite na toplo mesto i već za 10 dana dobijate naklijali krompir. Ako kasnite sa sadnjom krompira, ne mora se ni naklijati, bitno je da imate krompir, klijaće onda kada ga ubacite u perma modele. Kada odete po krompir u poljoprivrednoj apoteci, pitajte da li imaju rane sorte, srednje rane sorte, maksimalno izbegavajte kasne sorte, ali ako nemaju ništa, kupite i kasnu sortu, bitno je samo da imate krompir. I poslednji korak vezan za presadu jeste naklijavanje batata. Batat naklijavate isključivo ako želite da uzgajate batat. Ako ne želite da ga uzgajate, ovo možete da preskočite. Kupite plod i stavite na ovaj način na naklijavanje i dodate grančice bršljana, zato što na taj način plod vam neće istrunuti. Zapravo, nemojte da vas hvata panika oko batata. Batatu treba jako mnogo vremena da pusti korenčiće i da pusti one svoje izdanke. Ali ako dobijete prvi izdanak i tamo krajem aprila, tih 10 centimetara, čim ga ožilite, on je fantastična sadnica za sadnju. Dakle, sa batatom sigurno nećete zakasniti. Za sve vas koji imate naše kalendare i vidite da je u rasadnicima i salata, pitate se sada, a gde je salata u tim rasadnicima? Pa salata je u direktnoj setvi u bašti. Na taj način ćete pojednostaviti sebi uzgoj presade, jer ono što direktno sejemo u okviru samih gredica, sistema za brzi uzgoj, jeste i salata, a ta salata je hrana, a ujedno i presada. Sada kada ste posejali rasadnike, vi ste već korak unapred, jer sve te kulture nešto sporije niču, sporije rastu, za razliku od onoga što sada sejemo na otvorenom polju. Ono što sejemo na otvorenom polju je ranoprolećna zona, to su kulture za brzi uzgoj koji
Samim tim što su kulture za brzi uzgoj, brzo klijaju, brzo rastu, brzo niču i brzo dospevaju za berbu. Sada vas čeka setva na otvorenom polju i tu imamo 3 mogućnosti. Prvo, nemate nikakav plan. Drugo, imate plan koji ste napravili na osnovu našeg videa, ali još uvek niste počeli da sejete ili sadite. I treće, imate naš projekat Bašta od 18 ili projekat Bašta od 10 gredica koji je još uvek dostupan. Dakle, ja ću vam pričati o organizaciji sa 10 gredica, zato što je 10 gredica sasvim dovoljno da hrani jednu porodicu, ima jaku dinamiku, dobra je organizacija, a pritom možete da imate obilne berbe i da prilagodite baštovanstvo vlastitom životu. Sada ćete vidjeti kako možete da organizujete već preko sutra baštu na 10 gredica. Ja se nalazim na površini koja podrazumeva 10 perma modela i želim da vam pokažem kako fizički izgleda bašta koja ima 10 gredica. Vi ovu površinu uvek možete da uduplate ili ako imate naš projekat od 18 gredica da postavite taj projekat, jer cilj ove epizode jeste da vam pojednostavim korake da već preko sutra započnete sa svojom baštom. Bašta od 10 gredica je ovo: 2, 4, 6, 8, 10. Ali najbolja stvar jeste rad u koracima. To je ta organizacija o kojoj pričam. Ovo vam trenutno nije potrebno. Ono što je vama potrebno sada jeste samo ova 4 perma modela. Prvi korak je parcelizacija, postavka perma modela. Treba vam kabasti sloj, bilo šta što je u vašem okruženju, što je kabasto, grančice neke, ako režete voće, ako šišate živu ogradu, imate bršljen, imate šišarke, bilo što od kabastog sloja. Nakon toga ide sloj svežeg otkosa, počeli smo da kosimo, i nakon toga imate 10 cm sena, stajnjak koji ide 3 lopate na metar dužni, širina perma modela je uvek 120 cm, dužina proizvoljna. Nakon toga ide još 10 cm sena, zalijete aktivatorom, 100 g šećera na 10 litara vode i vaši perma modeli su spremni za setvu. Ako nemate stajnjak, granulirani stajnjak se može kupiti i konjski, goveđi, pileći, bilo koji god nađete, 3 šake na metar dužni. Istog dana kada postavite perma model radite setvu. Dakle, postavite, zalijete i odmah radite setvu. Za setvu vam je potrebna mešavina 3-2-1, 3 delova zemlje, 2 delova komposta, 1 deo đubriva, pri čemu taj kompost može da bude onaj supstrat koji ste kupili za setvu povrća, dakle kojim ste punili žardinjere, i nakon toga radimo po samom planu tuneli ili gnezda. Za to je potrebno da pogledate epizodu Osnovni pojmovi za postavku motivacione biobašte, jer tu baš pokazujem kako se rade tuneli, gnezda, kako se radi setva, sadnja, presadnja, i te tehničke stvari je potrebno znati. Za sve one koji imaju projekat bašte od 10 gredica koji je još uvek dostupan, to je sve objašnjeno u vodičima za tehničku postavku bašte, pa onda imate onaj mali filmić koji je tu ubačen gdje vam tačno pokazujem kako ćete obaviti setvu i sadnju. Za vas koji imate gotovo rešenje, imate i snimljenog mentora koji vam tačno govori šta treba da radite. Ono što je vaš prvi korak za setvu jeste rano prolećna zona. Ovo je rano prolećna zona za projekat bašte od 10 gredica. Dakle, ovih 4 perma modela sada sejete. Kada to posejete do sadnja krompira, vi više nemate posla. Šta nam ulazi u setvu rano prolećne zone? Lukovi kao glavne kulture, grašak, sistemi za brzi uzgoj. To su vam spanać, rukula, rotkvice, salata, mladi luk. Njih sejemo u velikoj količini. Oni su čuvari mesta glavnim kulturama. Njihov cilj je da vas nahrane do ubacivanja glavnih kultura kao što su paradajz, paprike, različite kupusarice. I obavezno ostaje jedna gredica na kojoj ćete ubacivati sadnice koje smo malo pre posejali. Odnosno, tu se nalaze kupusi, cvekla, blitva, praziluk, celeri. Dakle, zato smo obavili setvu rasadnika. Generalno, za setvu ove ranoprolećne zone, s obzirom da sadnice čekamo, treba vam možda pola dana. Ukoliko imate projekat bašte, imate jasan plan, jer postoje ljudi koji još uvek nisu posejali kasnije iz nekih razloga, vi ćete tačno pratiti instrukcije, imate jasno definisana mesta gde ubacujete koju kulturu i vi zaista više od pola dana nemate šta da radite na ove 4 gredice.
Kada obavite setvu na ove 4 gredice, osim zalivanja, vi nemate nikakve obaveze. Zalivate jednom nedeljno obilno. Poželjno je jednom u 3 dana, jer su to brzo rastuće kulture, ali ako ste vikend baštovani, bez problema jednom nedeljno obilno ih zalijte. Vi nemate obavezu bašti do sadnje krompira. S obzirom da se sadnja krompira približila, dakle od 23. kontinent sadi krompir, krompir se sadi na ove 2 gredice, najjednostavnije moguće, i nakon sadnje krompira vi nemate nikakvih obaveza u bašti do početka aprila. Što se tiče sadnje krompira, postoji jako mnogo jednostavnih načina. Najjednostavniji način jeste onaj koji dajem u instrukcijama za sve vas koji imate projekat bašte, a sada ću dati i za vas koji ga nemate. Napravite permamodel na tačnim pozicijama gde ste isplanirali krompir, pravite gnezdo dubine 15-20 cm, ubacite plod, šaku zemlje, šaku mešavine, šta god imate, zatvorite gnezdo i vi ste na taj način posadili krompir. Krompir ide na 25 cm. Osim zalivanja jednom nedeljno obilno, vi dalje nemate obaveze oko tog krompira. Kao što vidite, ovo je ta bašta od 10 gredica. Ova 4 permamodela nama neće trebati do kraja aprila. Dakle, ova površina slobodno može da ostane da se kosi, jer sve što radite do kraja aprila radite na samo 6 permamodela. Sve je u organizaciji, sve je u koracima. Ti koraci su jako bitni da naš jako zauzet čovek može da raspetlja te svoje čvorove i da sa lakoćom obavi setvu i sadnju bašte. Jer naš naredni korak jeste da se vratimo ovde. Mi se ovde vraćamo 1. aprila u ranoprolećnu zonu, jer ubacujemo od 1. aprila, vi ćete onda kada vam stignu sadnice, ubacujemo sadnice koje su isplanirane u okviru ranoprolećne zone. Popunjavamo rupe. S obzirom da su postavljeni permamodeli, za to vam ne treba više od par sati. Sada je 10. april, zamislite taj datum, mi se još uvek vrtimo oko 6 permamodela. Vi ste sada, dakle, posadili sve sadnice ovde, njih zalivate, počela je uveliko berba u ranoprolećnoj zoni, imate motivaciju zato što berete svoje kulture i ono što nas čeka 10. aprila jeste setva kukuruza koji su uglavnom isplanirani sa krompirom i kada posejete kukuruz na pozicijama uz krompir, vi nakon toga do 25. aprila nemate nikakvu setvu i sadnju bašti. To je dobra organizacija zato što imate jasno definisane korake. Osim zalivanja, održavanja, berbe koje imate, nemate nikakve obaveze, već tek 25. aprila počinjete sa postavkom ostatka bašte. Ova 4 permamodela postavljamo od 25. aprila. Tada već uveliko kosimo, imate svoje resurse, ne morate da kupujete seno, pokosite travu, osušite, za 2 dana ona se pretvara u seno i uslojavate svoje permamodele. Ovo je prolećno-letnja zona koja prima naše sadnice, to je ono što smo posejali na početku ove epizode u dobroj organizaciji sa mahunarkama i na taj način se postavka vaše bašte završava. Dakle, u organizaciji su ključni koraci, odnosno zone. Ovo je rano prolećna zona, 4 gredice. Kasno prolećna zona koju postavljamo tu negde do početka aprila. Zatim, do početka maja, prolećno-letnja zona. Ono što imamo u ovim zonama jesu jesenja zona i zimska zona koje su isplanirane unutar projekta. Dakle, kada berete jedne kulture, oberete recimo jednu gredicu, sada ćemo konkretno da pričamo o ovom luku. Zamislite, ja ću ubrati sve sa ove gredice, izvadit ću ovaj luk, nakon njega ponovo radim setvu i sadnju, zato što se tu postavlja jesenja zona. Kada uberem gredicu sa ranoprolećne zone, ponovo, odnosno da, tako je, ovo su glavne kulture, ponovo radim setvu i sadnju jer me ona vodi u zimsku zonu. Na taj način ja obezbeđujem kontinuitet setve i sadnje, ali i kontinuitet berbe. I na taj način dolazimo do bašte koja nas hrani celu godinu. Dakle, da rezimiram, da biste baštu započeli već preko sutra, potrebno je da izdvojite 2 dana u svojoj organizaciji. Prvo, da posejete rasadnike, za to vam je potrebno nekoliko sati. Drugo, da nabavite resurse, usvojite permamodele, za to vam je potrebno pola dana i nakon toga još eventualno pola dana
da obavite setvu i sadnju. Na taj način vi ste uhvatili korak sa svima nama koji smo već obavili setvu i rasadnika i setvu na otvorenom polju. A ako bi vam bilo korisno da imate svaki korak unapred isplaniran, ucrtan i snimljen u vidu video vodiča gde vam tačno govorim šta treba da sejete i sadite, još uvek su dostupni projekti bašte, projekat bašte za 10 gredica, projekat balkon biobašte i to za sve 3 klimatske zone. Više informacija o ovome možete da pročitate u linku koji je postavljen u komentaru ispod ove epizode, a ja vas pozdravljam do naredne epizode i radujem se unapred vašim baštama.